Zoran Đorđević je rekao da je u prethodnom periodu razgovarao sa sindikatima kako da se unapredi rad u pošti i nagrade oni koji to zaslužuju, prvenstveno oni koji rade u tehnologiji. To su poštari, dostavljači, šalterski radnici, tehničari u pošti, oni koji rade u logističkim centrima. Ja sam pažljivo slušao šta su zahtevi tih radnika, nisu bez osnova. Shvatam njihov položaj i moja dužnost i obaveza kao generalnog direktora je da iznađem mogućnost kako da pomognem tim radnicima. Rekao je Đorđević. Mislim da predlog koji sam danas izneo i na kolegijumu i ovde pred medijima i u proširenom sastavu kad sam dao jasne zadatke govori o tome šta mi moramo da uradimo u narednih par dana i to mislim da su mogućnosti Pošte Srbije više od onoga što su radnici zahtevali. Vrlo jasno izrađivanje normi i analiza reona koja treba da nam omogući da znamo tačno ko šta treba da uradi i koliko treba da uradi i ukoliko ispuni tu normu da njegova plata koja bi bila na osnovicu dodata treba da bude veća negde oko 40%. Zatim da svako od njih u toj analizi reona i normi vidi da li nedostaju ljudi i da odmah sledeće nedelje zaposlimo te ljude na određeno vreme, da vidimo kako će to da zaživi, jer vrlo je diskutabilno da će negde možda sa ovim nagrađivanjem da se smanji broj ljudi koje je potreban, će ljudi želeti više da rade i više da zarađuju. Takođe, vrlo je bitno da u sve to uključe sindikate i da sindikati zajedno sa njima učestvuju u tome. Naravno, ja ću se uključiti i radit ćemo ceo ovaj vikend i da to već od ponedeljka radnici vide kroz konkretno mere koje ću ja da potpišem i da naložim, da to kreće u sprovođenje, da se svi oni koji su radili sad u ovom periodu nagrade adekvatno, da ne bude ovaj rad bez ikakvog osnova, da ispoštujem ono što su od mene juče tražili sindikati, a to je da aboliram na neki način sve ove koji su do sada radili, razumevajući situaciju tih ljudi da ipak njihova zarada zavisi od onoga šta rade u pošti i da ovo na neki način je bila muka koja ih je naterala, da je pošta iznad svih nas i da u suštini svi treba da u narednom periodu da se bavimo poštom, da doprinesemo pošti, radili smo mnogo, pošta je i dalje, bez obzira na ovaj protest koji sada traje, i dalje finansijski pozitivna, imamo odličan rezultat u 9 meseci, naravno to bi u nekom narednom periodu bi se pojelo i doveli bi sve nas u problem i zato sam morao da hitno reagujem, mislim da 6. dan protesta više nema prostora za bilo kakve niti pregovore, niti nešto da ja kalkulišem, pogotovo što ja imam mogućnost da bez ikakvih dodatnih sredstava pre nove godine već neke mere sprovedem i na neki način mislim da nisam se vodio time šta su njihovi zahtevi, pa da kažem 30%, ja sam gledao ono što je normalno i da probam da zaposlene u pošti dovedem do toga da imaju, da dođu blizu prosečne zarade u Srbiji, da ih dovedem do toga da svojim radom i svojim zalaganjem mogu da zarade taj novac, da ne radimo nikakav rebalans, da tražimo dodatne pare, da jedemo svoje pare. Đorđević je pozvao radnike da prekinu sa štrajkom i da se vrate na posao. Nama ne treba niko drugi, nikakav posrednik. Meni je samo važno da pošta i država funkcionišu, zaključio je Đorđević.